I poslije mi došlo na video. Danas šaljem ovo pismo i probat ću paziti poštu, ali realno ljudi šaljem, nije nikakva zezancija, nikakva prank. I probat ću, vidit ću da će mi uzeti ove sitniše za plaćanje. Vidit ćemo kad će proći, pa se javim. Ne vidimo. Da, vam ti 65 lipa. Da. Ništa strašno. Dobro. Mhm. Dobro. Što sad radim s vama? Ne. Dobar dan. Novi paket. Znači ljudi, trebao sam platiti 4,65 lipa, vidite, ali platio sam samo 4 kune i uspio sam proći. U suprotnom mi je bilo problema, znate. Ovaj put sam nešto samo da su jednom počali, ako niste znali, jednom jesu, ali za sad samo eto. 4 kune nije nešto strašno, ali 65 lipa nije ništa strašno, tamo da eto, dobro smo pošli. A želim da ste još ovakve neke stvari, jel ono, idem negdje, pa šta znam, imam, plaćam lipama, smanje novce, slično, pišite mi komentar, idemo sljedećem videu, do tada je pozdrav i bok.